To su hlače. Jel tako? Šta je to? To hlače. Jest, to su hlače. Hlače. To su hlače. A to je majica. To majica. I to je majica. Majica dugih rukava. Da. Crvena i crna majica. Ona crna. Pa da, majica. A sad će Čiko obući hlače i majicu. Jel tako? To je plava majica i roza majica. To je majica kratkih rukava. Majica kratkih rukava. Ovako imam i ja. Pa da, a to je šorc. Pa da, to su dva šorca. 1, 2. Jest, šorc. Sad će Čiko obući šorc i obuće majicu kratkih rukava. A šta je to? To je jakna. To je jakna i to je jakna. To su dvije jakne. Koliko sretno. A da, jakna se obuče kad se ide napolje, kad je hladno. Sad će Čiko obući hlače i jaknu. Eto. A šta je to? Kapa. To je kapa. To je zimska kapa. Kad je hladno i snijeg, onda se obuče zimska kapa. Tako? A to je kačket. Kačket. Jest, kačket. To je kačket. Kačket se stavi kad je sunce napolje. Sad će Čiko staviti kačket. A to je zimska kapa. To radim pade. A to je, šta je to? Šešir. Jest, to je šešir. Rozi i sivi šešir. I crno. Jest, eto Čiko nosi šešir. Evo stavi kapu. Jeste stavio kapu, dobro. A to su Čarape. čarape, jeste, to su čarape. Ljubičaste čarape. I plavo. Čarape se moraju nositi, ne smiju se skidati. A to su Kavice. rukavice. Ovako. Rukavice se nose kad je zima napolje, kad je hladno. I pa. Eto, sad će Čiko obući čarape i stavit će rukavice. A to je šal. Ide staviti Čiko. Jeste, šal se stavi oko vrata kada je napolje puno hladno. Eto ga. Eto ga. Vidite kako. Čiko stavio šal. A to je kravata. Krata. Ide Čiko ide. Jest, kravata. Kravata se stavi kad se ide na neki sastanak. A to je potkošulja. To su dvije potkošulje. Ide Čiko. A da, sad će Čiko obući potkošulju. Eto ga, Čiko obukao potkošulju. A to su Čipuje. čizme. Bizme. To su čizme. To su gumene čizme kada je kiša i snijeg. Eto, Čiko obukao čizme. To jest obuo čizme. Čizme se obuvaju. A to su cipele. Da. To su cipele. Smeđe cipele. Ide staviti. Sad će Čiko obući. Eto ga, Čiko obuo cipele. A to su Papa. papuče, jeste. Papuče se nose u kući kada je hladan pod. To su papuče. I to ide. A to su štikle. Stikle. Jest, to su štikle. To mama obuče kad se sredi. Lezi. I mama. Jest. A to su sandale. Sandala. Jest. Zovu se japanke. Jampanke. Jeste. To se zale. A to je haljina. Hajna. Jeste, to je crvena i plava haljina. Ide Čiko. To je za tete, za žene. A da, eto vidiš, teta obukla plavu haljinu i teta obukla crvenu haljinu. Eto ga.